Ministar spoljnih poslova Ukrajine Dmitri Kuleba rekao je u intervju koji je u ponedeljak prikazan u nacionalnim informativnim emisijama 24/7 da samo dve zemlje Evropske unije su odbile pomoći Ukrajini oružjem usred trenutne situacije punih razmera, a to su Mađarska i Austrija. Sa izuzetkom Mađarske i Austrije kao neutralne zemlje, isporuka oružja Ukrajini nije tabu za nijednu evropsku državu, iako je to nekada bila. Ministar spoljnih poslova je dodao da političke rasprave zapadnih partnera o tome kada i koje oružje preneti u Ukrajinu koštaju svakodnevne gubitke na frontu. U julu je Levente Mađar, zamenik ministra spoljnih poslova Mađarske, tokom posete Lavovu rekao da je Budimpešta spremna da svu pomoć koju druge zemlje pružaju Ukrajini preko svoje teritorije, uključujući i vojnu. Ranije Josep Borrell, visoki predstavnik Evropske unije za spoljnu bezbednostnu politiku, najavio misiju za obuku ukrajinske vojske u zemlji susednoj Ukrajini. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.